Vratno se zajkla na ajde ti kad si hodala pa si se zgazila. Nije prema, ona je nije imala nekako na fitiz. Ja? Možda je smetaju nokti. Možda je smetaju nokti. Strana. Ne mogu se spomenuti što je imala. Ne mogu. Kako se zove što je se imala. Ja sam se pomušao. Majko. Samo ti dobiješ u pomoć svaki čas. Ovo svetlo. Koji ne radi. Dobro. Eto, super prije. Kipa. Ne mogu da ih kupa. Ne mogu polenim čašu, dok sam došao. Fašu da gledam. Beži bre, mali jebate. Ja sam bilo te baš trebao sebi, sad nema šanse. Sad sam možda uzelo. Dobre. Da, nemoj sad, evo ti kad si hile. Baš sad. A, preko čega? Nije, taj ima. Koja mrežica? Budete radina, ja sam došao da. Budete radina. Je, vidi. Ma se zagledam. There is something. E, šožer. Naravno, nemoš se otvori. You unlock the lock. I unlocked the lock. Onda sam bio, da. To sam svuda otišao. Gdje jesu?